Poštovane dame i gospodo, dobrodošli u Srpsku Atinu, dobrodošli u srce plodne oranice zemlje Srbije, dobrodošli u Novi Sad. Aktualni režim već godinama unazad radi na tome da nam otme, zatruje i otuđi svako parče te naše oranice koja nas okupa znojem i krvlju naših predaka vekovima hrani. Zemlje koja rađa život, slobodu i prosperitet. Ali iz kamena drvo nikne, pa tako i Narodna stranka kao vrlo mlada politička organizacija jača i okuplja sve više pristalica. Za nešto više od 5 meseci ostvarili smo zavidan uspeh na beogradskim izborima. U Smederevskoj Palanci Boru se izborili za mesto u lokalnom parlamentu. U Bujanovcu samostalno izašli i pobedili. Time smo se i generalno definisali kao gravitaciona, istinski opoziciona stranka. Za one koji su ovde danas samo kao simpatizeri i podrška, koji eventualno strahuju za odluku o pristupu našoj stranci ili pak po starom srpskom običaju očekuju kakvu funkciju ili posao preko noći, Narodna stranka vam neće obećati ni posao ni funkciju. Narodna stranka vam nudi isključivo borbu. Borbu kao mogućnost za bolje sutra. Borbu za bolju budućnost Srbije. Imam posebnu čast i zadovoljstvo da najavim potpredsjednika Narodne stranke, docenta Pravnog fakulteta u Novom Sadu, gospodina Svetozara Čiplića. Hvala, dragi novosađani, građani Vojvodine, hvala vam. Naši dragi prijatelji iz Beograda, iz stranke, hvala svima onima koji su u velikoj meri pokazali hrabrost da se pojave na jednoj ovakvoj tribini. Hvala svima onima koji su iskazivanjem ove hrabrosti zapravo pokazali da im je stalo do sebe, do svoje okoline, da im je stalo do sistema, da im je stalo do države u kojoj žive. Hvala svima vama koji pokazujete jednu sjajnu i snažnu volju da ovo što sada imamo i ovo što sada traje neće trajati večno, odnosno da će trajati još neko kratko vreme. Ono što je važno kada govorimo na tribini koja se zove Budućnost Srbije je da pokušamo da shvatimo šta budućnost Srbije jeste, šta budućnost Srbije može biti. Sa mog aspekta, sa aspekta nekog ko se bavi pravom, ko se bavi državnim pravom, ko se u krajnjoj liniji bavi državom, moram kažem da je budućnost Srbije u jednoj uređenoj, časnoj, funkcionalnoj, pravičnoj državi. A ko je država? Država to smo mi. Država nije vlast. Mi danas u našoj državi imamo vlast koja se prepoznaje iz polja iznutra kroz termin stabilokratija. Stabilokratija je jedan zanimljiv pojam, jedna kovanica, koja, nažalost, ne govori o stabilnoj demokratiji, nego govori o stabilnoj autokratiji. Govori o vlasti koja stabilno vlada na jedan autokratski način, što jeste primereno onima koji su na vlasti. Vlast često teži da bude autokratska, ali nije primereno u 21. veku u ovom narodu koji ima ovoliko iskustva sa državom da je dopustio sebi da ima ovakvu vlast ili da je vlast dopustila sebi da na ovaj način upravlja državom. Šta znači stabilokratija? U našem smislu i u svakom drugom. Stabilokratija znači da su institucije države praktično kidnapovane. Institucije države su zauzete, otete od svojih građana. One su zauzete ne zato da bi se vladalo i po horizontali i po vertikali, nego da bi se te institucije potpuno devastirale. Institucije su zauzete, one su deformisane, ne iz neznanja, ima i toga. One su zauzete
da se njima ne bi vladalo, da bi bile uništene, a da se vlada potpuno neformalnim kanalima, neformalnim procedurama. I sad zamislite nas, govorim na i mislim na sve građane Srbije, koji su vekovima, dva veka, pokušavali da formiraju državu, i ako pogledate u tom formiranju države, mi smo dosta iskusni. Eto, za nepunih 200 godina ustavnosti imamo nekih 13 ustavnih dokumenata. Reklo bi se da smo i vični pisanju ustava, da smo vični formiranju države. Jesmo, ali smo isto tako vični i, nažalost, imamo dosta iskustva u tome i one vlasti koja sve to baca pod noge. Sad zamislite vi ovu vlast koja se ovako ponaša prema državi i prema svojim građanima, koja zapravo jednu svetu stvar, a mi državu povezujemo i sa Svetim Savom i sa carom Dušanom, ali povezujemo državu i sa slobodom. Dakle, zamislite vi jednu vlast koja ovako derogira, uništava, deformiše državu i državne institucije. Drugim rečima, ta vlast nama deformiše i ukida slobodu. Protiv takve vlasti ćemo se boriti i posle ovakve vlasti ne preostaje ništa drugo nego da iznova, konačno, napravimo, onako kako sam rekao na početku, urednu, stabilnu, funkcionalnu državu i to na jedan način kako priliči Narodnoj stranci. Onako kako priliči mnogim našim životnim, društvenim, socijalnim situacijama u kojima nešto gradimo. Putem mobe. Šta bi u ovom slučaju bila moba? U ovom slučaju moba bi bila ustavotvorna skupština. Ali naravno, u toj ustavotvornoj skupštini, u toj izgradnji jedne nove države kakva nam i pripada, neće biti mesta za one koji su državu uništili, koji su kidnapovali, oteli i deformisali državne institucije. Šta ćemo sa njima raditi? Imajući u vidu da reč o civilizacijskom i političkom otpadu, poslaćemo ih u istoriju. Hvala vam. Zahvaljujem, gospodine Ponoš. Kada sam saznao da čovek iz diplomatskih krugova, koji je u svom političkom domenu dosegao sam vrh globalne politike, osniva stranku, nije mi trebalo puno da odlučim gde i kako da dam svoj skromni doprinos. Već na osnivačkoj skupštini Narodne stranke prijatno me iznenadio krug ljudi koji je baš taj čovek okupio oko svoje vizije. Vizije budućnosti Srbije. Bila mi je čast da postanem član Narodne stranke, a danas da ga lično najavim. Predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Hvala, zaista nisam mogao da zamislim bolju najavu od ove i hvala vam zaista svima što ste se okupili u ovakvom broju. Mi smo danas imali zaista vrlo produktivan dan u Novom Sadu. Hvala Bori, prvom čoveku Narodne stranke za Vojvodinu, na izuzetnom gostoprimstvu i na organizaciji. Danas smo proveli dan razgovarajući pre svega o sledećim koracima za Narodnu stranku, pre svega na teritoriji Vojvodine, ali i uopšte, jer vremena se menjaju i to prilično naglo. Kad govorim o promenama, govorim samo ne samo o promenama u Srbiji, već i u promenama u širem regionu, promenama u svetu. To je nešto što više ne može da se desi bilo gde, a da se i tekako ne oseti na bilo kojoj tački planete, uključujući i ovde kod nas. Ali reću pa reći o spoljnoj politici malo kasnije. Moji saradnici, moje kolege, govorili su o tome kako se danas živi u Srbiji. Ja mislim da nema potrebe nikome
od vas ovde da objašnjavam zašto je i koliko je loše. Ne verujem da bi ovde bilo ko došao večeras i usudio se da bude sa nama da ne deli takvo mišljenje. I ono što želim da kažem je da ova vlast koja ima vrlo totalitarni karakter, o tome je profesor Čiplić dobro govorio, ova vlast ima jednu jasnu tendenciju da u potpunosti razori i uništi bilo kakvu vrstu organizovanog otpora ovakvom vođenju države i ovakvom shvatanju društva. I moram da priznam da su u poslednjih nekoliko godina bili prilično uspešni. Danas više praktično ne postoje neke od političkih organizacija koje su bile samo srce političkog diskursa Srbije, i to više decenija, ali jedna stranka koja postoji, koja je protiv svih verovatno zakona verovatnoće uspela da ne samo se uspostavi, već i da počne da raste i da danas predstavlja najsnažniju organizovanu strukturu protiv ove vlasti, to jeste Narodna stranka, zahvaljujući pre svega jednom velikom broju ljudi koji su ovde, i hvala vam na tome. Mi postojimo manje od 6 meseci. Pre manje od 6 meseci desila se ta osnivačka skupština Narodne stranke i malo ko je mogao da veruje da ćemo se mi danas na sednici predsedništva prepirati oko toga da li ćemo formirati u narednih nekoliko nedelja novih 17 opštinskih odbora ili ne. To je zaista potpuno nemoguća misija, rekao bih, za bilo koga drugog na opozicionom spektru u Srbiji, osim za Narodnu stranku. Mi danas postojimo u punom funkcionalnom i operativnom smislu u 89 opština u Srbiji. Mislim da je to jedan zaista rezultat vredan hvale u vrlo komplikovanim okolnostima, u okolnostima u kojima je specijalni zadatak vlasti, i za to se ne štede bilo kakvi resursi, je da Narodna stranka mora biti ostavljena ispod cenzusa. Jer mislim da je njima, verujem i većini građana u Srbiji, više nego jasno da ovoga trenutka druga alternativa ovom totalitarnom i naopakom režimu i poretku ne postoji. Ono što se nama dešava, se dešava u jednom naglo menjajućem međunarodnom okruženju. I rekao sam da ću o tome reći par reči. Zdravko je govorio o decenijama. Pre svega 10 godina situacija je izgledala bitno drugačije na našem kontinentu, ali i u svetu. Pre samo 10 godina postojao je jedna lista prioriteta koje je trebalo ispuniti sa aspekta međunarodne zajednice, ne bi li se stabilizovao Balkan i ne bi li se Balkan i balkanski narodi konačno priveli, pod znacima navoda, priveli civilizaciji, odnosno članstvu u Evropskoj uniji. I za to je postojao opet i određeni redosled tih prioriteta. Trebalo je rešiti pitanje Kosova, a rešiti ga na način na koji bi se Srbija praktično odrekla dela svoje teritorije i to legitimizovala. Zatim trebalo bi popraviti Bosnu i Hercegovinu. Kad kažem popraviti, znači praktično razgraditi Dejtonske institucije, napraviti od nje unitarnu državu i onda na takav način smiren Balkan privesti evropskoj porodici naroda, tako što ćemo kroz proces pregovaranja o stabilizaciji, pridruživanju i priključivanju Evropskoj uniji praktično odustati jedan po jedan od svakog bitnog resursa, odnosno kontrolisanje svakog bitnog resursa, u potpunosti prihvativši regulative Evrope. I
taj svet od pre 10 godina je doživao nekoliko teških udaraca. Težak udarac se desio u ekonomskom smislu, jer je te 2008. godine počela velika ekonomska kriza koja praktično još uvek traje, koja je u potpunosti poremetila ekonomske odnose u svetu. A u samoj Evropi došlo je do ozbiljne političke krize, do ozbiljnih političkih trvenja, koje za svoju posledicu imaju danas gotovo potpunu suspenziju procesa proširenja u bilo kom pravcu, uključujući i u pravcu Zapadnog Balkana. I sad, to je nešto što se nekome može više ili manje dopadati, neko može imati ovakav ili onakav stav vezano za Evropu i da li je dobro ili nije dobro biti deo Evropske unije, ali fakat je da danas u Evropi apetit i politička volja neophodna za primanje novih članova ne postoji. Da li će se to promeniti na bolje, takvu mogućnost dozvoljavam. Ona možda nije potpuno izvesna, ali takvu mogućnost dozvoljavam. To će zavisiti od stvari koje objektivno nisu toliko u domenu našeg odlučivanja. Doću posle do toga i šta jeste u domenu našeg odlučivanja, ali treba bi nam prosto biti svestan jednog ukupnog konteksta u kome se nalazimo. Evropa, uz mnoge probleme sa kojima se suočava, suočava se i sa jednim teškim bezbednostnim problemom. A taj bezbednostni problem potiče od događaja na Bliskom istoku. Poslednjih nekoliko dana, poslednjih nekoliko nedelja je to možda vidljivije nego što je to bilo ranije, ali stvar se suštinski nije promenila, ne samo eskalirala u poslednjih nekoliko dana. Svi razlozi zbog čega je Bliski istok dospeo u plamen pre 7 ili 8 godina postoje i danas. Svi razlozi zbog kojih su milioni ljudi u jednom trenutku počeli da idu ka evropskim prestonicama, ka evropskim državama, postoje i danas. 2015. godine Evropa se ozbiljno uzdrmala i tih 1,5 miliona izbeglica koje su došli do Nemačke, do Austrije, do Švedske, do mnogih drugih zemalja Evrope, umalo su oborile poredak evropskih vlada. I ono što se dogodilo kao reakcija Evrope je bilo naglo dizanje ručne. Čućemo šta se desilo tamo. Ono što se 2015. godine dogodilo, ja se nadam da ćemo biti nešto interesantniji u nastavku Ovo je možda jedan dobar znak da bi trebalo da promenim dinamiku i da ubrzam ovu priču, pa da pređemo na pitanja i na odgovore. Šalu na stranu. 2015. godine Evropa je shvatila da ne može da se nosi sa posledicama Bliskog istoka. 2015. godine Evropa je shvatila da na događaje na Bliskom istoku ne može da utiče, da mogu na nju da utiču neki drugi igrači, Amerikanci, Rusi, pa čak i Turci, mnogo više nego što može Evropa. A da joj iz tog pravca vreba i preti velika opasnost. I Evropa se zatvorila. I Evropa je odlučila da između svoje teritorije i teritorije Bliskog istoka, koje iz evropske perspektive počinje sa Turskom, napravi barijeru. Mi smo danas ta barijera. Kad kažem mi, ne mislim samo na Srbiju, mislim na ceo region Zapadnog Balkana. I ja mislim da to nikog ne bi trebalo da šokira. Jer veliku većinu naše istorije, u stvari veći deo naše istorije, mi smo i bili tampon zona i barijera između dva sveta. Taj svet nekad bio Otomanska imperija, drugi deo sveta, ne znam, Austro-Ugarska, pa su to posle toga bili NATO i Varšavski pakt, ali krajina u širem smislu, ne samo ova krajina iz koje dolazi Zdravko i koje je govorio, krajina u širem smislu smo uvek bili, odnosno bili smo većinu. Mi smo to ponovo danas. I zbog toga ne postoji
interes zapadnih partnera. Da se insistira na ljudskim pravima, institucijama, demokratiji, svemu ovome o čemu je pričao profesor Čiplić. Zbog toga se okreće glava. Zbog toga se dozvoljava da ova država postane zarobljena od strane jedne vrlo uske i vrlo nedobronamerne grupe ljudi, koje je na sve to se uključila u još jedan dosta opasan proces. I taj proces je odmakao. A to je proces srastanja državnih institucija i organizovanog kriminala. Sve države imaju problema sa kriminalom, neke veće, neke manje. Mi smo kao država imali mnogo puta problema sa organizovanim kriminalom, ali nikada, bar ne ovde u Srbiji, država i organizovani kriminal nisu bili na putu da postanu jedan organizam. Ja se bojim da smo mi danas upravo na tom putu, odnosno da je proces srastanja organizovanog kriminala i države počeo. I ukoliko dozvolimo, mislim, organizovanom kriminalu možemo da govorimo satima, ne bih na tome da ostajem, organizovani, kako izgleda kada organizovani kriminal zameni institucije države, možemo vidjeti na primjeru severa Kosova. Na severu Kosova država se povukla, a ono što je zamenilo državu, to su bili kriminalci, odnosno organizovani kriminal. Šta se dešava na severu Kosova, svi znamo, tamo je i prvo mesto gde su ponovo počeli da se ubijaju, da se likvidiraju opozicioni lideri. Danas ljudi koji su preuzeli u mafijaškom smislu sever Kosova, počeli su da svoje pipke šire i po Srbiji. I to ne da ih šire u nesaglasju sa državom, već naprotiv, u bliskom odnosu sa državom. I šta se desi kada vam država postane neko koji srasta sa organizovanim kriminalom, ukoliko se dozvoli da se okonča taj proces? Onda dobijate Crnu Goru. I onda nema promene vlasti. Zato što nema silaska s vlasti. Silazak s vlasti znači lišavanje slobode ili gore. Tako da, zamislite, i bile su izbori juče u Crnoj Gori, dakle, nakon 26 godina vlasti, dakle, 26 godina vlasti, na izborima je pobedio Milo Đukanović. Kad bismo to preveli u naše brojeve, ovi su na vlast došli 2012. godine. 26 godina posle 2012. godine je 2038. Zamislite da na izborima 2038. za predsednika Srbije ponovo bude izabran Aleksandar Vučić. Ljudi, to uopšte nije šala. To su direktno, to je jedan za jedan. A danas Srbija ubrzano ide putem pretvaranja u crnogorski model vladavine. Uzima se najbolje, pod znacima navoda najbolje, naravno najgore od svih. Najgore od Mađarske, najgore od Turske, a sa namerom da se napravi Crna Gora. I 30 godina ili uopšte koliko god decenija nepromenjivosti vlasti. E sad to ima i nus produkte, pored onih koji mi osjećamo. To se primećuje i u svetu. Ja sam o tome govorio, verovatno sam jedini koji je o tome govorio od svih opozicionih lidera, ali to je jedan fakat. Srbija je pre mesec dana stavljena na listu najcrnjih država sveta. Stavljena je na listu na kojoj je samo 9 zemalja. Zemalja kao što su Irak, Sirija, Jemen, Tunis. Mi smo jedna od tih 9 zemalja. Tu su i Severna Koreja, Iran. Lista zemalja osumnjičenih za međunarodno pranje novca i finansiranje međunarodnog terorizma. Dakle, mi se danas nalazimo na toj listi.
A znate zašto se nalazimo? Nalazimo se zbog toga što je regulativa i zakoni takvi da se ne zna ko su vlasnici kapitala, ko je pravi vlasnik kapitala koji ulaže u određenu firmu, kupuje određenu firmu ili počinje da gradi određeni građevinski objekat. Znate ono kada pogledate neku građevinu pa kažete pa to je od ovoga, to je od onoga, a u stvari ne piše to u papirima. E pa, to kad se desi, kad imate takvu vrstu mafijaštva, tada ponekad neko od vaših, recimo, arapskih partnera opere novac, kao što ga vi perete, ali taj opran novac počne da koristi za finansiranje ISIS-a. I onda to bude detektovano i onda Srbija završi na takvoj listi. 23. februara, a o tome odlučuje 35 najmoćnijih država sveta. Ta organizacija, ta međuvladina organizacija od 35 država, gde su Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska, Rusija, Kina, dakle sve najveće ekonomije sveta i odlučuju konsenzusom. Svih 35 moraju da se slože. 23. februara ove godine se odlučivalo o dve države, Pakistanu i o Srbiji. Pakistan nije stavljen na crnu listu zbog toga što su Rusija i Kina stavile veto. A Srbiju niko nije reč rekao. Zbog toga što dokazi koji su predstavljeni su bili takvi da niko nije mogao da kaže ni jednu jedinu reč. A to se radi zbog toga da kada Stanko Subotić Cane ili Andrej Vučić žele da kupe neku firmu, što im zakon dozvoljava da se to zamagli. Eto, dotle stižemo sa ovakvom vrstom shvatanja vlasti. Ja znam da to nije jednostavno reći, ja znam da to mnogi ne govore, ali mi smo kao Narodna stranka, stranka hrabrih ljudi, stranka stručnih ljudi, stranka časnih ljudi, stranka dostojanstvenih ljudi, stranka onih koji će ovima stati na put i izgraditi ponovo jednu normalnu i pristojnu državu za nas i za našu decu. Zato postoji Narodna stranka. Nema nikakve dileme da će to biti teška borba, nema nikakve dileme da će nam biti potrebna energija, dobra volja i snaga svih onih koji su protiv ovakve vrste vlasti, nema nikakve dileme da će nam potrebno biti razumevanje na opozicionom frontu, zbog toga se Narodna stranka uvek zalagala i nastaviće da se zalaže za što je moguće veći stepen zajedništva u nastupu opozicije, isto tako kada je reč i u širenju organizacije opozicije. Možete da ovih dana u tim retkim medijima u kojima se može čitati o aktivnostima opozicije vidite da se raspravlja da li će ili neće biti opozicijenog saveza, evo ja vam kažem, bit će opozicijenog saveza i Narodna stranka će biti srce i kičma tog opozicijenog saveza. I kao što je Narodna stranka iznela beogradske izbore, tako će izneti i svake sledeće izbore i biti predvodnik opozicije. Ali neke stvari oko politike moraju biti jasne. I zbog toga, za razliku od možda nekih drugih, kojima je politika i ideologija manje važna nego što je nama, insistirat ćemo na vrlo jasno i vrlo precizno formulisanoj politici. Nacionalnoj politici, spoljnoj politici, ekonomskoj politici, politici prema mladima, politici u smislu neophodnosti reforme pravosuđa i povratku pravde u život i povratku pravde u ovu državu i svega ostalog. Mislim da nas to razlikuje od nekih drugih s kojima sarađujemo, s kojima ćemo produbljivati saradnju u budućnosti koji će nam biti neophodni da bi do promjena zaista i došlo. Ali neće biti kompromisa
oko nekih važnih istorijskih državotvornih pitanja, kada je reč o Kosovu, kada je reč o našem narodu koji živi van granica Srbije, isto kao što neće biti kompromisa i kada je reč o vladavini prava, o ljudskim pravima, o neprikosnovenosti institucija i svemu onom što obeležava moderno, civilizovano evropsko društvo. Bez obzira na to kako će se nastaviti trajektorija Evropske unije, bez obzira na to da li će ona ponovo biti otvorena ili neće biti otvorena za nove članove u narednih 10 ili 20 godina, Srbija treba da izgleda kao moderna evropska zemlja. Srbija je uvek bila evropska zemlja, mi pripadamo evropskom korpusu naroda, naša kultura je evropska, naša civilizacija je evropska, mi smo uvek bili i bit ćemo Evropa. A da li ćemo postati član Evropske unije ili ne, to će zavisiti u dobroj meri od procesa na koji mi danas ne možemo da utičemo. Ono na što mi možemo da utičemo je da vratimo ovom narodu nadu, da mu vratimo slobodu i da uredimo svoje zakone, da uredimo svoje regulative, da uredimo svoje propise na način na koji su je uredili neki malo srećniji evropski narodi okupljeni u Evropsku uniju. U tom smislu, Narodna stranka će se uvek zalagati za evropeizaciju Srbije. Ali, isto tako, ne po cenu odustajanja od vitalnih državnih i nacionalnih interesa, jer oni prevazilaze kapacitet i pravo jedne generacije da o tome odlučuje. Pogotovo u ovako varljivim odnosima kakvi danas vladaju u svetu. Potrebno će biti dosta spretnosti, potrebno će biti nešto i znanja da se tako nešto uradi. Ova aktuelna vlast takvo znanje nema, ali verujem da će sa promenama u Srbiji, sa promenama na čelu vlasti u Srbiji doći do promene i u tome, a garant toga je bila, jeste i bit će Narodna stranka. Hvala vam na tome. Ja bih da postavim pitanje i ujedno nekako govorite o problemima. A mislim da je osnovni problem svega ovoga nezaposleno. A poslušajući se jednim kineskim, kaže, smanjiti uslove za odlazak u penziju, a ljudi koji idu na selo da rade. E, sad osim toga, teo sam da postavim više pitanje. Mi smo bili treća super sila, mogli smo da se bolje razviđemo i da zadržimo uticaj u Ujedinjenim nacijama. Šteta što mi nismo mogli, kako se ja sam profesor Štampi, da ostanete pomoćnici ili zameni generalnog sekretara i da naš uticaj na taj svetski poredak i povećanje svetskog poredka se osnovni uzrok ovoga stanja, zadržite i da budete u vezi toga, a jedan od osnovnih uzroka i u svetu je generalno pravno žene i muškarca. Hvala, baš ste otvorili ste velike stvari, nekoliko velikih stvari. Ajde da kažem ovo za Ujedinjene nacije. Možda ste malo preterali kad ste rekli da smo bila treća super sila, ali da smo bili izuzetno uticajni i da su nas gledali sa jednim drugim očima u svetu nego što nas nažalost gledaju danas, to je fakat. I možda je i to bio jedan od razloga što je, kada sam se kandidovao za predsednika Generalne skupštine 2012. godine, kad sam izabran za predsednika, i to sam izabran za predsednika otprilike na dan kad smo 20 godina pre toga izbačeni, odnosno suspendovani iz članstva u Ujedinjenim nacijama. To je bila jedna
simbolika koja je mogla biti bolje iskorišćena od strane vlasti nego što je bila. Daću vam jedan primer, ovih dana se pričalo dosta o Haškom tribunalu, kao što znate. Pre 6 dana je bila 5. godišnjica rasprave o međunarodnim krivičnim tribunalima, koji sam ja kao predsednik Generalne skupštine sazvao. Ne znam da li se sećate toga, malo ljudi se toga seća, ali to je bila najveća rasprava u istoriji Ujedinjenih nacija po broju zemalja koje je prijavilo članstvo. Ja sam tog novembra 2012. godine, nakon što je Anto Gotovina oslobođen bilo kakve krivice, nakon što ga je žalbeno veće Haškog tribunala oslobodilo, odlučio da iskoristim svoju tadašnju funkciju predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da zakažem raspravu o Hagu. Raspravu o ulozi međunarodnih krivičnih tribunala u pomirenju između naroda. Bilo je puno pritisaka na mene da od toga odustanem. Srećom, tad više nisam imao šefa, pa niko nije mogao da mi naredi da od bilo čega odustanem. U Ujedinjenim nacijama ja od toga nisam odustao, a to je bila najveća rasprava ikad održana u holu Generalne skupštine. Jedan od zaključaka je bio da je Haški tribunal napravio velike greške i propuste. A sad ću vam, o tome nisam pričao često, iskoristit ću ovu priliku od ove tribina za tako nešto. 2 nedelje nakon te tribine, nakon te rasprave, mi je došao ruski ambasador, Vitalij Čurkin, i rekao, ovo je prošlo mnogo bolje nego što je bilo ko mogao da očekuje, ovo je konačno moment u kojem bi vi, ukoliko želite kao Srbija, mogla da zatvori Haški tribunal. Da zatvori Haški tribunal tako što svakih 6 meseci u Savetu bezbednosti odlučivalo se o nastavku finansiranja za Hag. Rusija je u svakom trenutku imala veto u koje je mogla da iskoristi. Nije bilo povoda za takav veto. Ova rasprava je bila jako dobar povod. Kaže, vi sada, ako budete od Rusije tražili zatvaranje Haškog tribunala, Rusija će to uraditi. Ja sa dosta velikim stepenom oduševljenja to javljam u Beograd. I prenesem šta je rečeno. Da se tada zatvorio Haški tribunal, ostala bi jedna velika senka sumnje nad svim presudama koje su tamo donesene i od kojih su neke bile izuzetno štetne za budućnost Srbije, bez obzira na to kakav je meritum konkretnog slučaja kome je suđeno. I genocid i sve ostalo što je presuđeno u Haškom tribunalu, sve bi bilo stavljeno po znak pitanja. To se desilo zbog te rasprave koju je Srbija imala kapacitet da se zove zbog toga što sam ja bio predsednik Generalne skupštine. 2 nedelje kasnije, na sednicu Saveta bezbednosti o Haškom tribunalu, došao je predstavnik Srbije, tadašnji ministar pravde Nikola Selaković. Za razliku od većine drugih ministara u vladi, bio je dovoljno pristojan da me poseti u kancelariji predsednika Ujedinjenih nacija. Neki drugi iz vlade to nisu radili, ako sam ja bio tamo predstavnik Srbije. Ja sam ga pitao, jeste se dogovorili? Hoćete da to tražite? Kaže, ne, dogovorili smo se nešto drugo. Kaže, šta ste se dogovorili? Kaže, dogovorili smo se da tražimo da svi osuđeni u Haškom tribunalu služe kazne zatvorske u Srbiji. I kaže, s kim ste se to dogovorili? Pa dogovorili, sad nije bitno, dogovorili su se sa strancima. I kažem, pa oni, pa teže, pa to nema šanse da se desi. Ja mu kažem, to se neće desiti. Ja se nadam da ćete vi zvanično zatražiti na sednici Saveta bezbednosti, pozivajući se na upravo završenu raspravu. Šta god, uključujući i to da hoćete da dobijete, da se služe kazne u Srbiji, to morate zvanično reći. On kaže, ne, ali imamo dogovor sa strancima da to ne pomenemo. Dogovorili smo se ovako. Kažem, ljudi moji, da ste vi normalni, pa to nema šanse, to prosto prevarili su vas. Čovjek nije pomenuo, ministar Srbije 2 nedelje nakon održavanja
velike rasprave u Generalnoj skupštini, ministar se bio na Savetu bezbednosti, nije hteo da je spomene. I naravno, dobijeno je jedno veliko ništa. A moglo je da se uradi mnogo. Moglo je da se uradi mnogo i da je Srbija dobila priliku da ima i generalnog sekretara. Ja sam bio ponovo kandidat, pa sam možda ja subjektivan u tome, ali mislim da je moglo mnogo da se učini i da smo dobili tu poziciju generalnog sekretara, a nismo je dobili dobrim delom zbog toga što je sama Srbija učinila apsolutno sve što je bilo u njenoj moći da ja ne pobedim. Dakle, ja sam bio jedini kandidat protiv koga je radila sopstvena država. Da budem iskren potpuno, radila je sopstvena država i protiv bugarskog kandidata Irine Bokove. Ali eto, mi sa Balkana izgleda volimo sami sebi da saplićemo, ali sad to je voda ispod mosta. Ja sam imao ponudu da budem zamenik generalnog sekretara, ja sam tu ponudu odbio, ja sam odlučio da se vratim ovde u Srbiju i nije mi žao što sam tu odluku doneo i što sam danas na čelu ovih ljudi u Narodnoj stranci. Ali ono što sam ponosan sa sobom iz Ujedinjenih nacija, to je jedna vrsta iskustva kako funkcioniše svet. Ja sam bio ministar skoro 6 godina. To je bilo zaista isto tako vanredno, bitno i važno iskustvo. Ali ja sam mnogo više realno naučio za godinu dana trke za generalnog sekretara nego za sve godine svog života pre. To je jedno iskustvo koje bih želeo ovde da primenim. Jer diplomatsko iskustvo i razumevanje toga kako funkcioniše svet je i tekako neophodno, pogotovo za male zemlje i pogotovo u vremena nestabilna, kao što su naše. Pa da onda ne može da vam se dogodi da vam na nekim pregovorima, da vam se desi da vi date sve, a da vam ne daju ništa za uzvrat. I da posle toga čupate kosu i da kažete, da govorite da ne možete spavati, da ne možete da jedete zbog toga, da noću obilazite knjižare oko 2:30 ujutro iz frustracije. To ne sme da vam se desi. To je jedna vrsta nekompetentnosti i neznanja koje može imati tragične posledice. Ali hvala vam na ovom pitanju, a odnos žena i muškaraca ostavit ću za neki drugi put, ako mi dozvolite. Ajmo još jedno. Izvolite. Dobreće, ja sam Janko Ljestitala. Interesuje me kako komentarišete igru gospodina Putina i gospođa Angela Merkel, koji s jedne strane nas targetiraju kao državu koja finansira organizovani kriminal i bavi se pranjem novca, a sa druge strane su deo predizbornog folklora Aleksandra Vučića i otvoreno mu daju podršku. Pa evo, znate kako, to je jako dobro pitanje. Ta organizacija FATF, 35 najmoćnijih, finansijski najmoćnijih država sveta. To vode specijalisti iz ministarstava financija tih država. I to je vrlo jedna profesionalna organizacija. Tu se bukvalno direktno prate tokovi novca i sad nezavisno od toga gde i šta se dešava, odluke se donose na bazi konkretnih dokaza. Kada se raspravljalo za Srbiju i za Pakistan, stavljeni su konkretni dokazi i za Srbiju i za Pakistan. I sad, uz veliku dramu, Rusija i Kina je iz geopolitičkih razloga odlučila da blokira stavljanje Pakistana, a znate, Pakistan je ipak malo važnija zemlja od Srbije, sa nuklearnim glavama i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedva je došlo do te geopolitičke konsideracije u odlučivanju za zemlju poput Pakistana, za zemlju poput Srbije koja nije toliko bitna u globalnim razmerama. Slušaju se profesionalci. I zato smo stigli na tu crnu listu. Biće zanimljivo za 3 meseca, pošto smo dobili 3 meseca da otklonimo te nedostatke, a koje ne mogu da se otklone. Stvarno, ja ne vidim kako bi mogli da se otklone, voleo bih da grešim, ali 3 meseca kasnije, za 3 meseca će nam iskazati upozorenje. A upozorenje će biti sledeće. Ukoliko do kraja godine ovo ne ispravite, dolazite pod finansijske sankcije međunarodne, odnosno vaš bankarski sistem će biti odsečen od ostatka sveta. Tog trenutka, ovo malo investitora što postoji, tog trenutka beži. Tog trenutka svako koji ima bilo kakav novac u srpskim bankama,
gleda da ga izvuče, jer padnuli sankcije, vama su sva sredstva zarobljene, ne možete više nikako da ih iskoristite, a u koferima više nema prenošenja novca preko granice za veliku većinu ljudi. Hoće da kažem. A što se tiče konkretno toga zbog čega ova vlast odgovara ili izgleda kao da odgovara, zbog toga što nekim stranim centrima, pa to je zbog toga što imaju odnos prema spoljnoj politici, ko god može da mi nanese bilo kakvu štetu, ja ću njemu da dam to što on traži od mene. Pa šta od mene traži Putin? Od mene traži Putin, ne znam, da postoji ovaj centar u Nišu, traži od mene Putin da ne idemo u NATO, pa to je odlično, to je onako popularno, tako da nećemo da idemo, traži od mene Putin da se nastavi ova trgovina sa naftom i sa gasom, pa to je odlično, jer to Bajatović izvanredno hendluje. Prema tome daću Rusima sve što od mene traže. Šta traže ovi drugi? Traže zemlju u Vojvodini za tenis. Bravo, daćemo Nemcima. Šta traže Francuzi? Aerodrom. Odlično. Evo aerodroma. Mora se zatvori Niški. Pa nema veze. Zatvorit ćemo ga sutra, preko sutra. Svakom strancu da ono što od njega traži. I sad imamo jedan problem. Amerikanci mu traže Kosovo. I pošto mu Amerikanci traže Kosovo, Amerikanci su dosta ozbiljni kada nešto od vas traže i obično, a još su mnogo ozbiljniji ako ste nešto već obećali. Pa sad u stvari samo dolaze po ono što im je već odavno obećano. E, tad su mu umeju da budu jako prgavi. To Vučić zna, jer jednom je bio u vlasti koja nam je privela bombe, pa zna kako se to sve završilo. Ima samo jedan problem iz njegove perspektive vezano za Kosovo. Naravno, uraditi to je jedan apsolutno neprihvatljiv čin. Neprihvatljiv čin zbog toga što kada bi tako nešto preneli, onda bi se samo oštrica pritiska premestila na Republiku Srpsku, odnosno, aha, ovo ste dobro završili pod pritiskom, ajde ćemo sad ćemo Bosnu, sad idemo sledeći. Ali ne samo to. Tehnika predavanja Kosova koja se od Vučića zahteva je komplikovana. Oni traže da Vučić uvede Kosovo u Ujedinjene nacije. Jer sve drugo je Vučić već predao. Predao je državu na severu, predao je telefonski pozivni broj, nije napravio pitanje kada su prištinske vlasti eksproprirale Trepču i druge ogromne elemente državne imovine Srbije tamo. Ostalo je samo da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. I sad, da bi ušlo Kosovo u Ujedinjene nacije, o tome mora da odluči Savet bezbednosti. Odnosno, da glasaju za to Rusija i Kina. Ili bar da ne glasaju protiv toga Rusija i Kina. A Rusija i Kina kažu, mi ćemo glasati onako kao što to od nas Beograd bude tražio. I sad Amerikanci dolaze Vučiću da on traži Putinu da ne stavi veto. E, to je sad malo teže. Jer kako ćeš da pitaš Putina? A Putin će ti tražiti napismeno. Pošto ne bi ni on da mu pošalješ brata, da o tome razgovara. To su ipak dosta ozbiljne stvari. Rusija treba za istoriju da glasa na Savetu bezbednosti o članstvu Kosova u UN. Rusija bi radije glasala protiv, sem ako je ne pita Beograd. I zato je sada pritisak na njega da pita Beograd. Pritisak na njega da Beograd pita Rusiju da ne stavi veto. I zato dolazi do drama. On taj pritisak ne zna da hendluje, a taj problem ne zna da reši. Pokušao je da ga reši. Tako što je teo da napravi razmenu teritorija. Pa da zapravo razmena teritorija bude magla za to što bi potpisali praktično zahtev Rusiji da ne stavi veto. I da kažemo, dobili smo sever. Ej, dobili smo sever, pa to je još Dobrica Ćosić hteo. On je hteo da podeli Kosovo. Pa bi vjerojatno naterao i
visoke crkvene ličnosti da tako nešto blagosiljaju. Do pre nekoliko godina bio bih spreman da se zakunem da oni to nisu spremni da urede, više nisam spreman da se zakunem ni u šta kada je to u pitanju. I onda su mu rekli, a ne, ne može razmena teritorija. Ne može razmena teritorija. Može samo Kosovo u UN. To si obećao. I sve vreme nam govoriš, treba mi još vremena, treba mi još vremena, treba da uzmem vlast, treba da budem u stanju da kontrolišem situaciju, da držim stabilnost u zemlji, to je teško. Zato su mu na kraju krajeva i dozvolili da uvede ovakvu strahovladu i da ukine slobodne medije, jer je sve vreme govorio da to radi zbog toga da bi mogao da završi priču oko Kosova. I sad su mu rekli, majstore, završi. Imaš sve. I obećao si. I zbog toga on se nalazi u jednoj dosta delikatnoj situaciji. On će ili to završiti i time otvoriti Pandorinu kutiju opasnosti za sebe u Srbiji, jer to niko pri zdravoj svesti ne bi smeo da uradi i da potpiše. Ili neće, u kom slučaju gubi naklonost onih koji su mu do sada naklonost prilično nesebično, a na našu štetu pružali. Šta god da se odluči, nalazi se u problemu. I taj problem kada mu eksplodira u lice, Narodna stranka će biti ta spremna da preuzme odgovornost kada on pukne. Prvo u glavi, a onda i politički. I još jedno pitanje. Izvolite. Dobro večer. Zovem se Marko Buljan, imam 56 godina, po zanimanju sam ekonomista i napominjem da nikad do sada nisam bio član jedne partije, a ovo što sam večeras došao ne smatram svojom hrabrošću, nego potrebom da čujem nešto važno i značajno od vas. Mislim da nije bilo prilike do one predsjedničke konvencije, kada je u Malom Spensu bilo 3000 ljudi, mislim da nisam bio u prilici, bila je jedna tribina moguće između da nisam bio prisutan. Ono što za mene bilo najupečatljivije je tamo ona vaša misao. Ne bojte se, budite hrabri, ja sam ipak Vuk, a on je samo Vučić. I sad ja vama kažem, kao takvom Vuku, da se ne zadovoljavate u Novom Sadu, što nas bude 300, nego da postavite metu da svaka vaša tribina bude 1000, pa neka bude na ulici, nije bitno na trgu, ali to neka bude vaša meta. Nikada u Novom Sadu ne bude ispod 1000 ljudi prisutno. Hvala vam puno. E pa dobro, ovo je zaista dobar savjet. Mi smo danas inače baš na predsjedništvu govorili o brojevima i bilo je diskusija da li su brojevi takvi da treba na njima sada da se insistira, da raste ili, pošto smo mi uzeli jedan pristup da želimo zaista da budemo na svuda i na svakom mestu, ali ne nužno da primimo bilo koga u stranku, jer treba voditi računa, ako se ne vodi sad, kad ćemo? Složili smo se da rastemo, da treba da nastavimo rast. Složili smo se i da treba da usvojimo jednu odluku, ona će biti formalizowana u narednom periodu, da svaka teritorijalna organizacija i svaka druga organizacija Narodne stranke zamrzava primanje novih članova sa trenutkom stupanja u vlast. Tako da nećemo sebi dozvoliti da se kod nas zapati bolest koja se desila DSS-u, pa Demokratskoj stranci, pa Srpskoj naprednoj stranci, ne želimo da budemo još jedna takva organizacija, ali da, bit ćemo posvećeni rastu članstva u narednom periodu. Vojvodina i Beograd su dva glavna cilja do 1. jula, tako smo se dogovorili, imamo i neka prolazna vremena do 1. oktobra i tako dalje. Što se tiče mozga, potrudit ćemo se da budemo i mozak, možda ne treba o tome da se toliko priča, ali
ima tu ljudi dosta sa mozgom, imam tu sreću da sam okružen takvima, tako da verujem da ćemo nastaviti da budemo i mozak i sledeći put dogovorili smo se onda u Novom Sadu 1000 ljudi, sve članovi među kojima ćete biti i vi, vaša prva stranka. Hvala vam na svemu. Thank you.